već 150 ljudi. Za Matej! Gasu njih! Gasu njih, gasu njih, zalajte se! Lopta sve ruke, lopta sve ruke. Matej, Matej, Matej! Matej, gde su mene, gde su mene? Stane, pao. Bravo Mićo, unutra Peco. Čuješ Migiću, čuješ Migiću. Gledaj zove Mina, Mina, ajde. Gure ga, gure ga, uđi u mal, uđi u mal. Doći ću, doći. Gure ga dalje, ostani nogama. Tako je, bravo. Brza, brza, strakinja. Ajmo, bravo, zve ruku, zve ruku, zve ruku. Tako je. Zve ruku, zve ruku, zve ruku. Kako si gleda sad? Daj Ogiju, Ogiju! U rupu Ogiju. Mali zli pionir da je sigurno pokušio. Bio je prvi strelac. Kakav step, znači step od 19 godina. Ajde malo moral.